Dobro veče i dobrodošli. Decembar, mesec napokon zakucao na naša vrata. Euforija? Pa vidjet ćemo, lagano. Neka to bude negde od 15. decembra. Da se mi sada lociramo upravo na astrološke znake koji će ove nedelje dominirati i koji će biti jako srećni i uspešni, a i neke velike promene im slede. To je znak Ovna, znak Vodolije i znak Riba. Nedelja pred vama je puna izazova. Vi koji ste rođeni u znaku Ovna, uživat ćete u emotivnom polju, ali kada je posao u pitanju, može biti manjih problema. Vodite računa kada su dogovori, pregovori, ugovori u pitanju i naravno šta potpisujete. Vi koji ste rođeni u znaku Vodolije, napokon mesec pred vama gde možete očekivati izobilje emocija, ljubavi i strasti. Stoga, ukoliko niste u vezi, bilo bi dobro da izlazite, da se družite, da upoznajete nove ljude, jer upravo kroz ta neka nova druženja možete upoznati i srodnu dušu. I naravno, znak Riba i te kako će dominirati narednih 15 dana, kada je ljubav i posao i karijera u pitanju, ali i porodični odnosi. Ukoliko je bilo nekih problema na polju komunikacije sa nekim iz vaše porodice, verujte mi, ovo je period stabilizacije. Nemojte se vraćati na stare probleme, već gledajte da rešavate ono što se rešiti da. Naravno, uživajte u periodu koji je pred vama. Aktualno ove nedelje Tea Tahirović. Pa kud drugačije da bude? Tea je izmenila jedan deo svoje pesme i naravno o tome je pričala putem medija zašto je menjala i zbog čega. Naravno, ovo je godina kada Tea ima veliki uspeh. Godina Jupitera ne može biti drugačija, ali ono što ja želim da kažem vezano za Teu Tahirović jeste. Ona često u medijima govori kako nema baš sreću u ljubavi, kako njoj treba partner koji će nju da prati, podrži i tome slično. Ovo je godina upravo rođena za emocije. Ne bih voljela da žuriš, draga Tea, i da decembar mesec biće interesantan po pitanju ljubavi, obratiti pažnju na muškarca iz inostranstva, koji može biti sa naših podneblja, ali koji se tebi može dopasti. Ljubav može da krene tek od marta 2024. godine. Ja očekujem ovu godinu, kada kažem ovu godinu, godinu Jupitera, godina trojke, a ona je tebi u znaku 2024. godine, da se dogode još neki novi hitovi. Prema tome, draga moja, uživaj. I deo koji obožavate, pitajte gocu, hvala što šaljete toliko poruka i poruke su vam divne, moram priznati, ali je meni jedno drago da ste naučili da pošaljete datum, mesec i godinu rođenja. Prvo pitanje, 4. novembar 79. Zanima me ljubav. Ukoliko ste sami, ovo je godina koja donosi nova poznanstva. Ovo je godina kada pravite malo selekciju ljudi u vašem životu, ali kada je ljubav ona prava, ukoliko ste sami u pitanju, očekujte negde april, maj 2024. godine. Sljedeće pitanje je 24. novembar 71. Da li ću dobiti penziju? Moram da kažem da je ovo sudbinska godina i da su aspekti vama jako dobri krenuli već od novembra meseca 2023. Penziju očekujte do marta 2024. I poslednje pitanje za večeras. Kada ću se udati? Konkretno, direktnije nije moglo biti. Ovo nije godina za brak, ovo je godina kada ćete mnogo da se menjate. Ja ne preporučujem sklapanje braka u godini sedmice, godini Urana, ali zato 2025. godina je dobra, stabilna za brak. Prema tome, srećno i uživajte. I kao što rekao, dođu smo lagano do kraja našeg večerašnjeg druženja. Decembar mesec lagano je krenuo svojim laganim zimskim koracima, a mi ćemo da ga pratimo. I naravno da ćemo da pratimo sve aspekte koji se budu događali u decembru. Ne zaboravite da kreće i retro Merkur, ali mi ćemo ga dočekati spremno, zahvaljujući svake nedelje od 21 čas republika.rs, sa gocom, sa astrovodičem i naravno uživajte u periodu koji je pred vama.